Sada je vreme za ekskluzivne izveštaje. Plavi haos Vanesa Šokčić uskoro izdaje novi singl za koji veruje da će se dopasti ljudima. Pa nadam se. Mnoge pevačice koje su harale 90-ih gotovo da su se povukle sa scene. Neke su se dobro udale, a neke se nisu snašle u modernom vremenu. Pa ja se ne bih složila sa tobom. Bravo. Ja se ne bih složila sa tobom. Koleginice koje su počinjale kad i ja, mislim da se odlično snalaze. Ako je Vanesa plavi haos, ko je onda crni? Crni haos, jao što si me sad uhvatio, ceca. Hvala ti. Da sam u našoj vatri gori. A kad smo kod cece crnog haosa, pratite narednih dana ekskluziv jer bit će nešto zanimljivo i od nje.